Evo mene u školskom dvorištu Moša Pijade, osnovna škola Moša Pijade u jednom predivnom mjestu koje se zove Gudurica. Deca su iza mene, zagrevaju se za još jednu igru, za devetu epizodu iz serijala Zaboravljene dečje igre. U pitanju je lastiš, a kako se igra, sad ćete čuti. Pravila uglavnom određuju deca. Pravila je uglavnom da se ne smije zapeti od lastiš. Može se igrati pojedinačno, mogu igrati parovi. Ako igraju parovi, ovdje je konkretno igrica 1, 2, 3, mora da naskoči na prvu skoči, naskoči na dve, dva puta iskoči i na kraju najteža kocka. Ako igraju parovima, jedan par, ako pogreši jedan od parova, drugi ga ispravlja. Ako ga ispravi, oni nastavljaju igru. Ako ne ispravi, on ulazi u lastiš, ide drugi par. Kad završe najniži nivo, gležanj, oni polako podižu. I samim tim deci se tu podiže i skočnost. Kraj je dok ne dođu do visine koju ne mogu da skoče. Osmaci u moje neko vreme skakali su pojas. Ovi tu skaču negde do kolena. Obično greše na kocki. To je prva igra. Ima druga igra, Ema Esasa, gde oni pevaju pesmicu Ema Esasa, Esasa, pipi duga čarapa i tu se istovremeno okreću. Isto pravilo kad se igra u parovima. Par pogreši, sledeći pored njega ga ispravlja. Treća igra koju su donele devojčice sa mora, klik, klik, klikeri, majčini su biseri, biseri su skupi, a dečaci nisu glupi u današnje vreme. Da bi odgovorili devojčicama, oni dolaze sa pesmicom Lulu lutkice, majčine su lutkice, lutkice su skupe, a devojčice nisu glupe. Tako da su nam odmah odgovorili na pesmicu. I ima još, mi smo kao deca naučili da zvezdu preko lastiša. A sad ćemo da vidimo prikaz devojčice kako radi zvezdu. Današnje generacije se razlikuju od ovih naših starijih i prethodnih. Na to je uticala digitalizacija koja nam je pomogla kako u poslovnom, tako i u privatnom životu. Međutim, uticala je na društveno-socijalni život i na to da se malo otuđimo. Međutim, naše generacije ranije nisu imale mobilnih telefona i tih društvenih mreža i više vremena su provodili na ulici, školskom dvorištu i tu su se igrali raznih igara, dečijih igara, od kojih ja neke pamtim iz detinjstva, kao što su bile lecke, odleđeni, zaleđeni, žmurke, igre sa lastišom i jedna interesantna igra koja se zove džami. Džami je igra još iz turskog vremena, a deca su se igrala, mnogo nas je više bilo, podeljena u dve grupe. Ređali su se crepovi, lopta je bila potrebna, dve ekipe koje su se bile u suprotnim taborima i tom loptom se obarao crep koji je onaj koji čuva, te kada se sve obori morao da rasporedi u obliku petice ili ako je bilo više dece još dva crepa sedmice. Deca su za to vreme bežala. Loptom je morao da se pogodi suprotni igrač, a dok se loptom gađao, mi smo dotrčavali da taj crep vratimo u postojeće podizanje kao kule i kada poslednji crep podignemo, viče se džami i to je pobeda te ekipe. To je jako stara igra, ne znaju je današnja deca, možda i mnoge generacije, jer toga nisu igrali.
Igrali su se i klikeri. Klikeri su bili vrlo interesantni kako za dečake, tako i za devojčice. Ti klikeri nisu bili samo da ih baciš, nego je bilo da se iskopa rupa, pa u tu rupu da se baca, kao da se pravi i trougao, gde su se klikeri pogađali, s tim kada se pogode da kliker ne ostane u trouglu, nego da mora da izađe van njega i tako. Puno igara je još bilo koje smo se mi igrali. Nešto kroz školu pokušavamo da to sada vratimo i obnovimo koliko je u mogućnosti, ali nažalost ovde je ne samo kod nas u ovom mestu Gudurica i u ovoj našoj divnoj velikoj školi malo đaka, pa se onda neke igre ne mogu igrati, jer kad nemaš dovoljno drugara i drugarica, onda se neke igre i ne mogu izvesti. Plastiš je igra koja je verovatno nastala nakon Drugog svetskog rata, koja uključuje tri uglavnom devojčice, dve koje drže lastiš na nogama i treća devojčica koja izvodi radnju pevanja, igranja koja veoma često nije jednostavna. Ukoliko na nekom od nivoa ne uspe da izvrši zadatak, ona gubi igru, a preuzima je devojčica koja je držala lastiš. Evo, kao što ste videli, naskakali smo se danas sa ovim lastišom. Kako devojčice, tako i dečaci. Niko se sapleo nije, niko se nije zamrsio. Ja, istina, nisam to probao, da upravo ne bi bilo suprotno. Vidimo se u 10. epizodi. Ćao!